Znaš da ja sam bio taj, znam da ti si bila ta. San je postao prah kada si otišla. Znam da sada ljubiš nju, ali znaj da znam da ti često zatrebam u hladnim noćima. Smo u studiju Jutra Plus, a naš redovan gost i mi ovako uvijek imamo čast kad sedimo zajedno, to je Isidora Bijelica, spisateljica. Dobro jutro. Ja baš se radujem kad vas vidim u jutarnjim časovima, što je redko da me išta raduje u jutarnjim časovima. E, onda nam još više drago. Evo, ovog jutra govorit ćemo o vašem novom romanu, sutra će biti održana promocija, reč je o romanu O preljubi. Pa, šta pišete ovde? Pa, aktualna tema. To je uvijek aktualna tema. Aktualna, sem što u Srbiji nema šanse da pročitate kao na zapadu, koji to političari i javne ličnosti su u preljubi, ali zato u romanu može dosta toga da se prepozna. Znači, roman u stvari se bavi idejom preljube i sa strane onih koji varaju, a i onih koji su prevareni. Da li se to može prevazići, šta raditi? Upravo sam to htela da pitam, da li se bavite i tim pitanjem da li treba oprostiti prevare? Da, a i šta je prevare? Mislim, neki ostavljaju partnera zato što su otkrili SMS poruku, a neko ga otkrije u krevetu pa ništa. Tako da je veliko pitanje u stvari kako se postaviti, šta raditi i da li uopšte ima perspektive kad ste sa nekim ko je sklon varanju. Opet, s druge strane, dešavaju se čudne stvari. Ja opisujem jedan slučaj da im je, recimo, prevara popravila brak. Imali su loš seks, međutim, kad su otkrili to, odjednom im je postalo zanimljivo. Prema tome,
nema pravila. I onda se varali na jedno, dva, tri meseca. I sve bolje i bolje je bilo. Patologija, ali istina. S druge strane, imate i radikalnije primere. Neretko u novinama pogledate da je neki bivši policajac ubio svoju devojku i otkrio da ga vara. Znači, stvarno ima i te tragedijske strasti u tome. Tako da je u stvari roman, roman, ali i edukativna knjiga šta da radite ako vas to snađe ili ako poludite pa prevarite. Morat ću samo da vam se ispravim, ne samo policajci, jer da, ne daj Bože sada da slušaju žena baš toliko i onda... Nećemo imati nijednog oženjenog policajca u Srbiji. Što ne valja? Da, pa jest, znaš šta, ali ovi žene ređe pristupaju osveti radikalnije. Muškarci su veoma plahi, to je zanimljivo, to je ove istraživanje pokazano. A ste vi pobornik onog čuvenog kada kažu da muškarci varaju fizički, a da žene varaju dušu? Jao Bože, ja mislim da se toliko sve promijenilo i da su se toliko negdje izjednačili muškarci i žene, da ako pogledaš i statistiku, više nema pravila. Drugo, mi živimo u vreme socijalnih mreža, gde veliki broj i ovi devojka i mladića i žene i muškaraca vara virtualno. I onda više nema ovaj ko to radi duhovno, ko fizički. To je onako siguran seks, razumeš, ne možeš da dobiješ ni triper, ni sidu, niko te neće otkriti, možeš da se sakriješ i šokantno je da i kod nas u porastu virtuelna prevara. Može samo kompjuter virusa da dobije. Kompjuter može virus, ali evo, moj prijatelj, privatni detektiv koji mi je pomagao da pišem roman, mi je dao podatke, znači veruj mi, 90% fizičke preljube počinje SMS preljubom i Facebook Twitter. Kako je to preljuba SMS-om? Pa počinje taj petting, šarmiranje, zbližavanje, nestašne poruke, seksualne... Pa da, ne vrtim film. Ne, zanima me samo kakva je to prevara. Pa znaš šta, pa tako kreće i onda u stvari... To je, da li to može da se nazove prevarom? Pa mnogi se... Da, to je uvod, a mnogi se tako... Znači ono se zove uvod u prevaru. Uvod u prevaru, da. Prva faza. Prva faza, da. I onda ljudi odjednom, moram da ti kažem, u tome vide permanentnu zabavu, onda ih to i pali i vremenom dolazi do fizičke realizacije. Dobro, a u knjizi da li možemo da prepoznamo i neke naše... Može da se prepoznaju. Da, ja sam onako u prvom planu... U prvom planu su tri sestre, znaš, i ono priča o njima, dve su varane, jedna je supruga jednog političara, a jedna je preljubnica, opet jednog profesora. Pa nisam stavila imena, ali mogu da se prepoznaju ličnosti, jer živimo u trenutku gde je vrlo malo mogućnosti da se javno govori o tome, tako da kroz literaturu mogu da se ispričaju gradske priče. Evo, hajde sada, imamo vremena da prokomentarišemo. Roman nije jedina novost kod vas. Nije, da. Bili ste u Tunisu gde ste promovisali vaš magazin VIP Trip Diplomati. Kako je se proteklo? Bili ste od 15. do 22. Ja, prelepo i žao mi je da ovi niste išli. Stvarno, vodili smo 25 novinara iz Srbije. Bili smo gosti ambasade Tunisa koje se zahvaljujemo i ONTT-a, to je njihova turistička organizacija. I novinari su, pored tog što su ispratili promociju mog magazina na VIP Trip Diplomatik i modnu reviju koju smo radili Dragana Grnčarski i ja, ID Ezoterik, imali šansu da obiđu kompletan Tunis, da vide stvarno od Keruana do Bizerte, gde inače srpsko groblje. Moram da kažem da smo šokirani, evo da iskoristim jutarnji program, da se nadam da će neko reagovati. Sramotno je da ambasadorka Srbije tamo je potpuno zapustila to groblje. Kad smo došli, mi smo mogli da priđemo od šiblja i od trnja i to je toliko značajno groblje vojnika iz Prvog svetskog rata kao što je recimo krv, međutim to je u strašnom stanju, ona čak nije stavila ni zastavu tamo, znači a kamoli da su sveće i da je korov iskupan. Tako da moram da kažem da pored sveg što je lepo i što su nam divni domaćini omogućili, smo se suočili sa činjenicom da eto imamo pojedine ambasadore koje ništa ne rade za ovu zemlju, nego ne mogu da se prošetaju od Tunisa do Bizerte. Tako da, ma kako to zvučilo, stvarno moram da prozovem ovaj gospođu Čubrilu. Također ste imali i modnu reviju, Dragana Grnčarski, i vi, ID Esoterik.
Da, da, uradili smo, znači, bukvalno sa Fashion Selection, gde nam je Bane bio specijalni gost. I jedini model, i muški model. Izazvao oduševljenje, stvarno moram da kažem. Hvala vam. Imali smo tri modela, ostalo su sve rađeni novi modeli, pošto su trend, kao što si ti, u ovoj plavoj boji, šarene, divne, jarke boje, onda smo i mi to uradili, nedostajala si nam. I predivne su bile novinarke, moja ideja bila da idu novinarke i da one nose, i mogu ti kažem, poludali su Japanci i Rusi i Tunizu. Za novinarkom? Da, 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 da. Imali smo čak tri bračne ponude za njih, tako da zamalo da nam ostanu. Pa kako niste poveli moju Anu? Ja sam sve radila, ali bila je zauzeta. Imali bi onda i četvrtu ponudu, sigurno. Ja sam sigurna. Pa da se ti nisi bio na odmoru, ba nimo bi ko da me mijenja, da bi ja mogla da putujem. Ja se izvinjam, ja sam krivi. Kao i uvijek muškarci su krivi. Prihvati to lakše. Ali stvarno je bilo predivno. U tom smislu ja se nadam da, pošto je VIP trip neka vrsta mosta između drugih zemalja i Srbije, da ćemo i u budući imati takve lepe ture, tako da onda računam na vas. Apsolutno, evo obećamo. Hvala Nacu što ste bili naša gošća ovoga jutra. Hvala vam ponovno.